tako, mislim, riba, ono, poklon. Možemo i ovako da imamo. Ima, pa je, zar nije Jelena? I tražim Jelena, malo ti. Posle ću. Ajde, bre. Kaži Tanja Marinković, hoće da te pozna, vidi ko je to bog. Da. Ne pozna? Da. Ovo da postane mi njen bog. Izvini, frajer. Ja sam rekla, ne znam zvera ko tako izrada. Ona izrada su boga, ja nisam tako izrada. Ti ću rekla da će ga volela kao bog. Nije posvojen krompir. Ne znam kako će izraditi. Ne, dobro.